To znači da. Od 60 tačaka dnevnog reda, 10 su predlozi zakona kojima će se Srbija još zadužiti. Ovo je najskuplja sednica u istoriji Narodne skupštine. Na ovoj sednici Narodne skupštine mi raspravljamo o kreditima u iznosu od 1.300.000.000 evra. Opozicija je za ove tačke dnevnog reda spremila amandmane. Smatraju da navedeno kreditno zaduženje Srbije nema nikakvog smisla. Kilometar autoputa kroz Moravsku dolinu košta 30.000.000 evra. Više nego što košta autoput kroz Alpe. Više nego što košta autoput ispod Lamanša. Više nego što košta kompletan autoput u Kini na vijaduktima postavljen. Da li je to moguće da imamo najskuplji autoput, ne na planeti, ne u vaseljeni? Ja mislim, u galaksiji ne postoji skuplji autoput. Pa da oni posipaju dijamantima, jer ne znam šta rade. I pitam režim Aleksandra Vučića, i tu ću pitati na skupštini, koliko je vama dosta da uzmete provizije? Da su toliko alergični na litiju kao na proviziju, pa znate gde bi nama bio kraj? Ekonomski novinar Aleksandar Milošević skeptičan je o tome koliko će skupštinska rasprava na ovu temu uopšte biti kvalitetna. Samim tim, hoće li građanima zaista biti razumno objašnjeno, ne samo zbog čega se država zadužuje za toliki novac, već i kojim se kriterijumom vodila kada ga je raspoređivala. Za kanalizaciju dajemo nekih 180 miliona evra, grubo govoreći, za nacionalni stadion 360, duplo više za nacionalni stadion. Šta više? Ako pogledamo, ne usvaja se danas, ali bilo je pre nekih mjesec dana, rashlađivanje nacionalnog stadiona i ekspo centra će koštati nekih 150 miliona, 140-150 miliona evra, što je sav novac praktično koji sad izdvajamo za gradnju kanalizacije i stena za prečišćavanje otpadnih voda u celoj Srbiji. Međutim, od ministra financija građani Srbije mogli su da čuju da žive u jednoj od 5 zemalja sa najbrže rastućom ekonomijom u Evropi. Kada govorite o zaduživanju, pa pogledajte koliki nam je udeo javnog duga u BDP-u. Dakle, ispod 50%. Znate li koliki je prosek eurozone? 89%. Tako, od 1.260.000.000 evra novih kredita državu deli samo podizanje ruku vladajuće koalicije. To je jedno jako veliko zaduživanje. Kad bi to zaduživanje ekonomski imalo smisla, rekli bismo opravdano je, ali neki delovi, kao što rekli smo nacionalni stadion, zaista kada će se oni otplatiti? Ako pitate stručnjake, kažu nikad. Umeđu vremenu, trećina Beograda i dalje bez kanalizacije. Jelena Glušac, Al Jazeera, Beograd.